Ćao svima, dobrodošli nazad u novu epizodu Fishing for Fun. U današnjoj epizodi idemo na Bajski kanal da pecamo štuku. Nisam pecao velike štuke, pa ima jedno 5-6 godina. Od kada smo bili poslednji put na Joci. Ja mislim, čak nema ni snimak od toga na YouTube-u. Ali eto, drugar ima vikendicu tamo, idemo ceo vikend pecamo štuku na varalicu. Ovaj video je sponzorisan od strane Temua, više o tome malo kasnije. Ostanite uz mene pa se družimo. Ćao svima. Dobrodošli u današnji unboxing. Sponzor današnjeg videa je Temu. Kao što vidite, imam tu neke pakete za otvorit. Pošto sam kupovao ranije sa Temua, dobio sam ponudu za saradnju i ovo su neke od artikala što sam ja naručio, pa da vidimo da li vredi kupovati na Temu. Ova saradnja uključuje svim pratiocima Fishing for Fun kanala 10.000 dinara popusta i svim novim korisnicima Temua jedan artikal za 109 dinara od ovih artikala koje sam ja naručio. Da bi iskoristili sve ove benefite, kliknite na link u opisu ili ukucajte u search bar DMV4747. Temu nudi besplatnu dostavu na sve stvari naručene preko aplikacije i besplatno vraćanje paketa do 90 dana. Kao i zaštitu potrošača, ako naručite nešto i cena u narednih 30 dana pojeftini, možete tražiti da vam se delom refundira ostatak para. Hvala Temu još jednom za sponzorisanje ovog videa. Pa da nastavimo. Ovo je frižider torba koja je bila, sad ćemo da vidimo, Mideco velika izolovana torba za ručak. 1484 dinara. Cipzari nisu baš najsjajniji, ali torba ovako ima veliki džep s obe strane. Termotorba, klasična, bit će dobra za kampovanje. E da vidimo šta je ovo. Ovo me više zanima, da znam šta je. Liveni tiganj. Dugo sam tražio liveni tiganj, a ova je obećavajuća. Ima na solidnih 5 kila. Čistog vožđa. Ovo je bilo 1578 dinara. Da čovjek ne poveruje. Je li stvarno toliko? 1578 dinara. Morat ćemo da testiramo, da vidimo kako ovo prži stejkove. E sad, sljedeći paket. Ovo znam šta je. Pecaroški ranac. Ranac za ribolov sa držačem za štap. 2544 dinara. Ovaj ranac mi izgleda sjajno. Na brdo džepova. Flašica. Štap se kači ovamo. Iskreno, ovaj ranac po materijalu, izgledu, parira nekim mnogo, mnogo skupljim rančevima. Morat ćemo da ga napunimo, da vidimo kako izgleda. I da ga testiramo. Solidne veličine za vareličarenje za jedan dan. Sve što je potrebno, ja verujem da staje. Ali morat ćemo da ga napunimo. Idemo dalje. E, ovo su, ja verujem, gumice.
Ovo bi trebalo da su gumice. Oh, yes. 3 pakovanje šarenih gumica. 30 komada mekih varalica za 3 paketa. 339 dinara. Ja verujem da su ovo sve isto. Da, samo je 3 pakovanja. Vidimo šta ima unutra. Ovo su veličine. Troje dece u kući nigde linjira. Ovo bi trebalo da je 12 cm. Da. 12 cm šedići. Guma ekstra. Nije tvrda, nije mekana. Morat ćemo da vidimo kako rade. Vide kori su zanimljivi. Ja uglavnom koristim ove zelene. Ove providne i ove ovako, možda ovako. Ove crne i sive retko, ali probat ćemo ih. Na nekima su repovi malo nagnječeni, a to je zato što je ovako pakovano. Ali morat ćemo da vidimo na vodi kako to izgleda. Cena je 339 dinara za 30 komada. Što mu dođe džabe. Uf, ostaje poslednji paket. Ovo im je najzanimljiviji zato što ima najviše varalica u njima. I ove varalice ćemo da nosimo na Bajski kanal. Ajde, krenemo od ovoga. Ovo su šedići isti ko oni šareni, je li tako? Da, ovi su malo kraći. Ovi su 11 cm. Kaže da su 12 cm. Pa, malo je natezanje. Možda ako ih isteglim malo da će biti 12. Izgleda mi halup nije isti, ali neki je 12, neki je 11, tipo. Ali su isti oni. Identično izgledaju. 6 komada za 222 dinara. Ali ono je bolja ponuda, jer dobiješ te više dekora za manje para. Dobro. Šta je u ovoj kutiji? Znam šta je ovo. Ovo su wobbleri za bandara. Ovo je set od 1, 2, 3, 4, 5 komada. Set od 5 komada mino mamaca 6,5 cm, 4 grama, 438 dinara. Za bandara dušu dalo. Ovo na ultralight, Au, au, u oštre udice. Taman su udice i lepo izgledaju. Morat ćemo vidimo kako rade. Ovo neću da raspakujem. Dobro, to je bandar. Ajde vidimo ovo. Ovo je wobbler za kruškice. Ima dobru zvečku. A, u oštre udice. Udice su dobre. KVD 2,5 kvadratni mamac. Kako ovaj prevod je užasan. 65 mm, 16,5 grama. 389 dinara. Za te pare... Morat ćemo... Au. Oštre udice, ko žilet. Morat ćemo isprobavati, dobro izgleda. Baš dobro izgleda. Boja je super. Ovo je plastična glavinjara.
Au, i ovdje oštra udica, jao majko. Baš je glasna. Glavinjara, šta kaže glavinjara? Glavinjara 85 mm, 24 grama. To nući. 487 dinara. Ovo izgleda super. Dobro izgleda, morat ću vidjeti kako radi. Mada je lagana, ali verovatno je za pličak. 24 grama nije tako lagano, ali je veliko, 85 mm. 487 dinara. Fantazija. Au, kako su oštre udice. Ceo sam se izbao. E, ovo me zanima, ove dve stvari. Ovo će da bude za bajski mama. Ovo je set od 5 mešovitih spinnerbaitova, 858 dinara. Za 5 komada. A pošto je tamo pličak i trava, ovo će biti super. Imamo crveni, brown sivkasti, belo-zeleni, skroz naranđasti i ovaj šarčus. Udice su dobre. Poenta na spinnerbaitove ima što ako su udice loše, onda je kad se pokrivi jednom udica, možda baciti. Ali ove mi ne izgledaju toliko slabo. Tačnije, izgledaju mi baš dobro. Ovo će da bude za bajski, aj jao. Jer je pličak i trava je i onda mora se vuče na ispod površine. Morat ćemo vidjeti kako rade, ali ovako na oko izgledaju super. Dolaze u ovoj kutiji, a nikad ne znam gdje da stavim spinnerbaitove, zato što su četvrtasti. I ne staje ni u jednu kutiju. A ovo, vidio, tačno staju lagano u kockastu kutiju. E, sad imam i kutiju za spinnerbaitove. E, kakve pesme. Fantazija. E. I za finale, velike gumice. Iste su, samo različiti dekor. Da ima šta kaže tu. Dva komada mekani ribolovni mamci, 14 cm, 390 dinara za jedan paket. Što ima dva dekora različita. Hajde ih merimo, jer mi ne izgleda kao 14. Aha, nije 14. Ovo je 12 kad bi se natezali. 12 kad bi se natezali. Da, 12. Oba su 12. I ovaj dekor i ovaj dekor. Ovo je kao babuškica. Ima lepo oko. Ovo će da bude za bajski na veliki štap. Trokrak u jednu tu. Trokrak u jednu dole i džig glavu i na lagano povlačenje. To je to što se tiče današnjeg unboxinga. Idemo na vodu da probamo ove varalice i da vidimo da li to stvarno pije vode. Krećemo već ujutro. Dobro jutro svima, dobrodošli na bajski kanal. Nalazimo se u Bezdanu, pored Bezdana, bajski kanal. Došli smo da pecamo štuku. Ustali smo u 5, sad je 5:20. Kamera laže malo. Popili smo kafu, tačnije pijemo još kafu. Krećemo polako da pecamo štuke. Ali danas ćemo da pecamo... Danas nećemo pecati na kanalu, danas idemo na neku drugu vodu.
zovu je Bara. Kaže, ima velike štuke. Tamo ćemo peca danas, a sutra ćemo vidjeti da ćemo. U onaj mali čamac nastroje. Biće malo tesno, šta sad? Ali ovdje je prelepo. Neko ima vikendicu da proda, ne. Ostavite komentar. Šta ide? U bok te. Ja sam znao da će negdje izaći bagar velika, vidiš da se zove. A, da. Patrije su godine. Ovo je košut. Ej, bote kofi, a? Vidi ga, vidiš što gledaju. Čekaj. Vidi tamo šta je. Tečno putem ide, poleti ovo maj. Ne, te rosaj, ne. Snima, snima tu lepo, evo. Sve hrastove ti gledi. Uvijek najbolje mjesto su uvijek najdalje. Da. Zato što je šuma. Mrak. Ovdje ne možeš niko kolima doći. Ne, ovdje ne. Samo su šumari mogli. Kao da je neko probao? Kao da je neko probao? Ima i tamo sigurno. Ovo može i bom proći. Ima i tamo sigurno. Ovo je preći na bagu. Lagano. Aj, ja stigli smo. Vidiš, ide plitko. Dobro je. Plitko. E, ništa. Čime ćemo sad urivati? Kakva voda je. Idio. Uf, izgleda fantastično. Izgleda fantastično. Aj, jao, lepote. Aj, jao, lepote. Sad ti ja rekao. Bara koja nije običala. Kako izgleda dobro je. Kakvi su tu lopori koji će za bacanje varovice, gledaj ti šta je. Pa tu ne znaš ni gdje baci, svuda dobro. Svuda. Ovdje. Aha. A sad, ovdje ne potreš šta mu. To. Malo. I zabodi šta posle, da ako nam bude treba, znaš. Izgazio tu, sad je blato. Da. A to je da, to je blato, da je bancija. Bili smo vlatni ujutre. Aha. Evo je. Da, evo je. Opet ću ono. Ima čega došla. Nije, na gumu. Na kinesku. Evo otpade. Prva riba, peti zabačaj. Temu. Aj jao, pa bit će ovdje riba. Pa tu smo 10 minuta, već smo imali dve ribe. Evo tu probaj, vidiš, ima dobro i kopanja. Evo ovdje. Evo je. A, otpade. Otpalo? A. Kako udarilo. Guma. Kako idemo sad vamo, sve pliče. A, vidim. Ja sam bacio na upravo malo hlađu. A, sida.
Evo baš. Gumu. Kako sam vidio to sam napadao. Pa vidi kolika je. Na koji napadaš? Pa vidi ovo. Pa vidi ovo. Denis, dobro rekao, ne treba mi tri gumice, treba ih. Dve varalice i napeći ću. Njegov mamuć, kako lepo napadaš. Vidiš, eto, proti? Vidio. I otkačemo se odmah. Mala je, da. To su malo. To su malo, svi malo. 1-0 za mene, pa svi zajebajte. Joj, mala kašika, evo deče, u 25-ica, ej, kao zimija. Dva nula za gumu. I ona malo pre. Imao sam ja napad i nešto sa imen. Evo. Štuka pola kile, varalica 15 cm. Nije to ništa to tu veliko. Sad sam srećan. Znaš od kada izovatio štuku? Ima to mislim da sad rasio. Pa dobro, ali brate, sve su male. Da i ovdje nisu velike. Pa da, ali ovo je vidi, pecamo koliko, ne pecamo ni sat vremena, imali smo 5 riba na štapu. Doduše nismo ih sebi izvadili, ali. Ma na ovo mora udariti i ti. Ohoho. Ohoho, čekaj, lezi. Daj sam. Evo. Evo. Gledaj na zari. Da. Vale. Ovo je moje. Predi. Da, Brekiću. Pomazi mi Brekiću. Najdje, otkrići. Neće, zabula se kroz. Ajde, kurca. Nemoj u čama smećati. Moram je izvediti, jeb. Bela zara. Brekiću, pipnije. Ne, ne. A, znao sam da je Brekiću, ja štuku, nemoj. Tu. Promašao. Ostaje štap i drži za strunu. Skineš je, klešti. Vidimo. Vidimo. Ima neki parazita, a? Ma da, to je od ovoga. Od blata toga tu gde se mulja, plitko je. Pa ne bi otišla nikad. A, u majku ti... Šta je ova uradila? Pokupila je. Imaš ti više klešta. Dobro, hoću da pecam. Evo. Evo je. I čega? Ovo je. I to u pol metra vode. Ajde, šta je vam? Ma ne mogu. To u pol metra vode. A vidiš, ne udarila. Znači, potišla. Viš ti kroz koje ona oranje ide u travu. Mare, evo što se zabola sad u travu. Pa stani, što idemo? Hoćeš da priđem ili neš da priđem? Evo, izašla je ona, otpala je ona, nije? Tu je, tu je. A viš mala je, pol kilo. Ali slatka.
Evo koliko je udaljeno. Viš da je zamotano. Stani, Lazo. Namotala si. Namotala se ako ovo je trava. Ako je predivna štuka. Deneš je ovaj prva. Pa to ko moja prva stavit ću. Malo manje. Riba je riba. Da. Je tu? Nema rože koji ima na promoče, jedno. Ovo, ovo se namestio. To sam se sad namestio, molim te, bacio sam 20 puta promočio, sad se put. Ovo, da. Ovo, epa. Ajme na uči, molim. Pa ide naprijed i baca prvi, jebi ga. On ne reaguje. Kako bacam prvi, majke ti? Pa vi bacate u drugu, evo vidim. Vi bacate drugu sam da ja ne bacam, kak je to vezimo, majke? Ti si ni krenuo već? Odim. Pa tamo je sva, sva je u lokvanju, pličako. Vidio, evo, evo, evo. Sva je tamo u pličaku. Tamo je sva. Viš već druga iz trave izleće. Sad je ufatila. Iz petog puta. Sio koliko puta pamatiš? Staj, ja ovo što nisam ukon, jedan kont. Čekam da pogodim. Nije nešto veli. Da ne izranja ovak. Ma ta je tu bio. To je onaj što je povijao malo. Samo da se dobro zakačilo, neću ovo sad neki peglim. Par da vidim koliko je mamu i jedan. Daj, dobro. Jebo mamu kako, jebo odmah majko. Ne znam kako se zakačilo, neću da se otkaču pizdu malo. Samo vidi kako, da znam kako da uvuču. Progutalo celu družu. A? Ne vidi se varalica. Nije velika. Pa nije velika. Jebote, mislim da je veća krv. Nije. Pa dobro, nije mala, ovo je najveća do sad. Da. Najveća do sad. Majko ti jeb... Deveća, majke mi. O, dobro, šta hoćeš? A? Pa nije loša. Ovo je pa. Mislim se deveća, majke mi. A, da se zakrši? Dobro, ja ću. Ne znam. Evo, evo majstori. I banda? Ne, štuka. Štuka 300 grama. Ovo snimaj obavezno. Na površinka. Evo, ovu smo pustili. Evo te li. Evo kao moram. Ja sam ti imao svoj vreme. Jesi ti kad pravio tako te površinske snimke, nisi? Ne, vidi kako prati, vidi. Koga? Sad je zapratila. Ja gledam sad brk. Ono čuk sam treba da pušim, da čuk sam treba. Aha. Oho. Ova je bila dobra. Evo i druga. Vidi ovo dve. Snima. Dve. I to na ovaj prdavi štapić. 20 grama, druže. Ovo je puštuka. Aha. Evo je
ribara. Na moju varavicu tu moraš temu tamo da mi dođe. Vidi. Možda će treća, ajde vidim. Lepe su. Zabacili smo tu, nije telo. Sveća se. Malo. Ovo je lepo te ribe. Pa jest. Ovo je pa štuka. Ne mogu vam za repa, to je strašno, nisi ovdje. Lepa riba. Evo ovaj su. Kako je? Evo, jesu zdrave? Ovo će stati, Laze. Evo. Stvarno, ovo na površince je dobra sedmancija, prvi put. Ovo prva moja riba na Zaru. Šta ti ja riba? Nikad. Daj, nemoj se, hvala. Prva riba ikad za, na Zaru. Na Zaru. Jel dobro, ovo je napad, evo. Da, ekstra. Ja sam ti rekao da ću se oduševiti. Ti vičeš velike vara izme. Pa bit će velike, vidjet ću samo da odemo ne nekako ne, malo dublje. Ne kažem da ne, nekako da će ide sigurno ovo, pa će se udaši. Imaš dešavanja stalno i nisu sitne su ove. Evo, ove ajde su ok što ti vadio takve. A ovo sad su sitna bila. Verujem, nismo imali prave sutne za sada. Ozbiljne sutne nismo imali. Pa nije, ovo je sve tu do 2 kile, to je malo. Nismo imali 2 kile, kilo i po nismo imali. Pa to. Pa nismo, najveća kilo i to. To je sitna štuka, sitna radi. Da. Naćemo veću tamo dubini možda. Ako naćemo veću možda u dubini. Na mašinu 200 dinara se te mua, e. E, botiš. Pa da. E, ako je sad na prodaj, ne smite. Ma što bi je prodaj, koji ti kore? Da poklon nekome, kao da priuče. Pa poklonit ću, da. Mislim, tebe zapravo sad nismo. Poklonit ću, to je bio plan. Samo što ću naručim i štap, pa ću joj poklonim kao komplet. Evo je. Da. I to lepa. I to na gumu. Na gumu? A. Na veliku. Da. Na veliku gumu. I to velika štuka. Pa, treća. Nije malo. A nije isti. Nije nešto već. Aha. Evo se te mua. Guma ste mua ponovo udara. A vidiš što je zabola za gornju usnu. Da. Pa manje od one. Štuka kakva je napala. Tu malo. Lepa štukica. Kako je udarila je. Lepa. Pa bukvalno zabacio ovako malo dublje. I znamo to dva puta. Onda je niti gdje mi da on će tako ne greći ovako lobar. Mislim, neka mi je ovo šta. To je ona sa mene vrlo, ne? Dobro zabijem. Neću gore. Kaj ovo nije to mi je. Nije. Uj, to je lepa štuka. Baš lijepa što. Aj, baš lijepa. Gvožđe. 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 Malo kaže. Da, na FD45. Ima Q. I ova ima, makiva je dobra. I to vođen je onako u propadanje, znaš? Ne da je vučen. Dobra štuka. Koji to dio je ba? Ajde, ajde. U propadanje. Ja uvek učim kašik u propadanje, znaš kako je učim. Evo ga, ovu baš, pa sad ovu snimi. Ima bok te. Dve kilo. To je najveće. Da. Najveće je sad. Najveća riba na najmanju varlicu. Svi da? Da.
Dve kiva ima. Ne. Ima ova. Evo odmah vaga da vidimo. Aj, nema, no, veži bre, da me ubod, daj, dve kiva koji stopa. A evo, šta hoćeš? Evo, u opkladu. Da ima dve kiva ova. Ajde. Ma nemamo, ko će. Kilo i osam. Ali imaš vagu? Da. A, to izmeri. Evo, evo. Daj vam da vidim. Daj nešto. Odmah da vidim. Pa ima, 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 sigurno dve kile. Daj vam. Nemoj, nećemo, neću, ubošće me bre, šta mi to treba. Zakači njim. Tu lepa. Vraćamo, ja? Što vrati je taj lepa? Ma vrati. Ajoj, srce mu se slomilo sada. Ne možeš da ih pobediš, pridružim se. Pa vidi. Nešto je prošla riba. Ovde je ova trava, imaš još metar pre zemlje. Tu je napravo. Može se reći da sam se malo umorio. Evo da isforsiramo malo ovo. Nisi mu udarca. Pa nisam ga ni bacao. Ovo je, ovo je, ovo je kineski. I po metar. Kineski spinner bed sa kineskim ovim. Komad. Ovo je bas. Bas. A nije, nije, nije. Na spinner baita udari. A. Je snimaš? Da, da. I to sa temua spinner bait. Sa temua? Da, i spinner bait i gumica. Kako si okrenuo kameru pa snimaš to ono? Šta? Aha, kako si ti ispraviš to? Da. Veš ništa neće. I to u plići teško, jel? Ha? Pa tu pored lokvanja. Pored. Spinner boli go halak. Supica. Super je. Te pare. Još i ljudica je dobra. To je bukvalno, kao da ti je neko poklonio. Pa da, šta izađe 200 dinara, 250. Komod. Šta će od nam dana? Koliko si imam štuka? Svi odno 25 komada. Koji? Imali smo. Pa možda nismo imali izvađenih, ali smo imali udaraca i dešavanja. Šta? A... Na površini? Nije. Na propadanju, broj kašta. Kašiku da uvati. Što lepa. Što lepa. Dobra, dobra riba. Ovo će lepa štuka. Ali je zveknula ja. Na kašiku. Na sredini. A ta je manja. Sljedeći zabačaj. Evo ga tu. Aha. Aha, to je lepo. Arbe. Da.
Pa nije, okej. Okay. Na čega li zdaju? Pa na ovog velikog sada. Beli opet. A. Ovo je lepo. Da, da. Ne vem vreba, pa lepo. Predivno. Pa lepo, nije nešto ogromno. Lepo što je. Pa viš što je pojela. Čale će se pogledati. A? Čale će se pogledati. Do. Ma ne, to sam mu ja rekao, mazno sam ti jednu varlicu. To po sredini, druž, u dubini. Na sredini ti mm. Kakva mjelina je. Mm. Kakva mjelina je. Sa ova voda. A. I si gdje na bolje? Pa ja sam, na joci. Na joci, da. Pa isto ovak udara sam s veće rube. Evo ga. Znaš kako je udario. Druže, ovo je... Ovo ima 5 kila. Koliko? Ovo ima 5 kila. Ne! A, za malo, za malo. 5 kila riba. Ovo ima riba 5 kila, bre. Da, jedna strana. Sa švijet. Dobra, sve. A nema 5, ali ima 3. Nema ni 3, ima 2. Kako je raspizdjela, znaš. Znaš kako je krenula? Velikog štega. Damo, šta? Pazi, pazi. Uuu, matka. Lepa štuka. Pa kažem ti ja. Lepa štuka. Lepa štuka. Pa ovo je najveća do sad. Ko ona je mogu krenuti? Ovo što sam ja sveća. Vidjela ga, a? Džu, znaš kakav udarac? Ma de bre, pa veća je. Kako de nije veća? Oh. Evo, ovo je najveće za mene. Pa ima jedna, 2 kile. Malo veće. Ne, to sam stravio. Aha. Gledamo. Čega? Pa naš gumu veliko. Pa ne čega. Gdje riba je? Pa samo to bacam, kako, šta drugo bi udarilo. I odmah te udarilo, vidio sam kad ti zabacio, odmah ti kopalo. No je kinec. A. Jebo, tada je dobro da ovaj varalica, mamu je bela, a? A. Pa imam još da bacaš to? Daj mi jedno. Dobra, dobra. A vidiš šta si ti rekao, bela boja, zapamti. Ostavio sam udicu ovo od ole stingera. Lepo što. Boga mi, dobra štuka. Ne za da da da, ej. Ko ti dam, evo ti? Daj ti, daj ti. Očisti taj dekor ili već ovaj drugi? Ovaj drugi. Pa vidiš ima ovaj, ima ovaj. Daj koji nije sajk. Znači ovaj? Ovaj ja bacam. Šta kaš ti brk? Da li ćeš nabaviti te? Ali ti treba udica za ovo. Imam, evo. Ta devetka, eto. Rade bacam ono. Valje ih štuka. Tri put mi udari.
Uvati za rep i pliva s njom zajedno, druže. Pliva s njom zajedno. Ja gledam šta, ja malo kontricu i on pusti. Kako je, malo? Pa je kilo. Tu je. A u brazu kontri kabine je jeba malo. Dobro kontri je. Ne! To je mogu. Kaka govnar! Sitna bila. Nije bila sitna. Ma imala kilo sigurno. Ma daj, hajde, ti normalno. Ti slat. Riba sa vučom, najjednostavnija vučova. Ovi. A namestit ću ja i ovdje ono ko što sam imao. Ribar je bolje nego na šogrošu. Pa bolje. Gdje nije. Glupo pitanje. Ali tamo znam da bude dobro. Pa da odeš da pacaš, da odeš da bacaš iz čamca ceo dan, verovatno bi tamo uvatio nešto, znaš. Možda ne bi ovoliko i ovako veliko, ali i nije 2 sata daleko. Ja mislim, vreme za ručak. Daj se riba, štap, ja. Štap. Riba. Sam zakasnio s pontrom. Ne može se deći. A tu je ta. Ta je tu negde. Tu je ta negdje. Nema veze, ajmo, vratit ćemo se poslije. Solidno, jedno prije podne. Idemo na ručak, pa ćemo se vratiti. Biće ručak fantazija, iako ne vodimo ribu. Ajme druga runda. Ozbiljno varam u Ameriku. Kontrirao bi ti da se nisi usrao. Ja sam očekivao, aha. Vode. Pa to je ta garantija. Ali ovo je bila dobra riba. Da, to je. Pum, majku ti. Na čega? Da. Pa to bukvalno to je ta riba bila. Pum, majku ti. A ja vučem varalicu i gledam varalicu kako ide. I samo nestala, razumeš? Da, samo nestala. Ja kontru, ali ja bi ga. Evo je.
Otpala. Fu mamu. Dosta za danas. Idemo nazad u vikendicu. Sutra ujutru ćemo nastaviti. Dobro jutro svima. Nalazimo se u šumi opet. Ova priroda je prelepa. Došli smo opet tu na baru. Šta vam kažem, juče 40-ak riba. Sve preko kilo, sve lepe štuke. Fantazija. Oni me ubeđuju da ovdje ima veće štuke, zato sam ja i forsirao velike gume juče. I danas ću opet da forsiram velike gume. Ali ono na porošinjica je toliko atraktivno da ne može čovjek da ne zabaci. Samo što češće udara, ali su manje. A na gumu kad udari, dobar komad svaki put. Plan za danas je da uhvatimo što više ribe. Uff, jako ovdje lepo, baš jako lepo. Priroda je fantastična, voda fantastična, sve super. Ako neko ima proda vikendicu tu, ostavi komentar. Ovo je jako lepo, mogao bi živjeti tu bez problema. Prelepo je, mir, tišina. Slušaj ovo, slušaj. Milina, milina. Ajmo i ovo na novo. Da. Profesionalno vode pustinu. Ajde, voda providna. To dole se vidi. Sve se providi. Idla kranje. Ili... Možda je bucao pre. Kaj mi je line? Kakav! Jao, prijatelju! Kakav udarac, da! Na torpedo? Na torpedo. Snimio? Da. Uš, to ga je sašila. Prvi put sam vidio da je uvjetio. Sva riba je u lokvanju. Aj, skladim. Može bi, da. Viš da smo bacili na čistom neće. Ova odmah. Kakav budala. Uskočit ću u čama smo. To je moja štuka. Kako tvoja? Ti si tamo bacio, ja ovdje. Sad... Moje varalice su uvijek. Da, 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 to da. Vidio. Kivašica lepa. Po! Prva riba danas. Prva riba danas. Ode. Fantazija. Fantazija. I to mašina stajemo od 200 dinara. Dosta slabo danas. Jedna izveđena riba, ostalo je sve. Par udaraca i... Takav dan. Jednu štuku, jedva. Jedva, to da je. Evo je. Što sam ti? Evo je. U komade? Da. Komade, ovo? Da. Uuu, kako sam se skenjao. Evo ti. Uvijek je vaši to više. A vidi, jedva se uvatila. Jedva drži.
Lepo je sastavljeno, a? Uff, znaš kako lepo da je. Oj, jo, vidi lepote. Ajde, drži kameru. Kako je lepo sašila je. Pa nije ovo da zakačilo se ovo dobro. Donju osnovu je dobila, da. Da, ne bi ovo otišlo nikad. Ajde. Najveće za danas. Varalicu. Ovo sa temu. Ajde, pustim. Ustanje, sve snijeno. A moraš biti uporan, viš da je bacam ceo dan. Pa nije radila ništa, ni nešta. Da. Ajde, evo sad da provam to. Njega ne mrzi da baca. Daj mi. Pa nemoj da odeš, jebote. Burni se od štapa, no. Čuješ? Evo, brane. Drži. Drži. Sad će od tigla. No, drži. Halo. To, vidio. Drži to. Baci. Aha, čekaj. Uče. Ajde, čekaj, izgleda da ćemo da završimo tu. Ja smo umorni, sve nas boli. To je to što se tiče ove avanture. Sad idemo na masažu. Sad idemo na masažu, sve nas boli. Hvala što ste se družili s nama, pa se vidimo sljedeći put. Bye.